Odmah na ulazu u kafić gostima je ponuđena peticija koju su mogli da potpišu ukoliko se ne slažu sa novom gradskom odlukom. Većina njih je potpisala. Ideja mi se generalno ne sviđa zato što nas smanjuje mogućnosti za izlaske. Da, potpisala sam zato što smatram da stvarno nema razloga da se skraćuje radno vreme, jer skraćuje naše zadovoljstvo. Volimo da izlazimo, volimo da se družimo i to. Ne slažem se s tim da se skrati radno vreme. Mi mladi nemamo opciju da izađemo i nadam se da će da uspe. Osim potpisivanja peticije, vlasnici kafića su jedan sat posle ponoći ugasili muziku, čime su želeli da daju do znanja svim gostima da će uskoro svaki vikend u ovo vreme morati da završavaju noćni provod ukoliko ne uspeju da promene gradsku odluku. Ne znam tačno cifru koliko je potpisano, ali koliko god je ušao potpisao je. Ovo se ne radi samo kod nas, nego svakom, skoro svakom ugostiteljskom objektu, danas i sutra. I skoro svi ugostiteljski objekti, gde se skuplja peticija, večeras u jedan sat će ugasiti muziku na minut, dva, tri, da bi se na razglasu ljudima objasnilo zbog čega potpisuju, šta će se desiti za 15 dana kad zakon stupi na snagu. Odluka o skraćenju radnog vremena tokom vikenda stupila je na snagu 15. februara, a njena potpuna i obavezna primjena trebalo bi da otpočne za dve nedelje.